bilo je ovde, znam, dugo traju reklame, šta da vam kažem. Stvarno smo vrlo popularni, to je to. Ljubki telefon kod mene je sve vreme, stižu, ali verovali ne, zaista poruke vrlo lepe. Samo da kažem da je Ljubka carice, drago mi da smo sarađivale. Moja prava lepotica, ljubim te, majka, volite majka puno. Ja, mama. To je negde i normalno. I poruke, evo neki muškarci, prelepo izgledaš, kosa vrh i tako dalje. Opa, bravo. I tako dalje. Vidim da su ti već našli nekog dečka iz Crne Gore u medijima. Pa da, pa ja se onako našalila, ja ne znam ko je čovek, gospodin u pitanju, pošto imam puno prijatelja u Crnoj Gori, onda mi šalju bukvalno sve to što se dešava po Instagramu. To je neki stariji gospodin, dao Bog ćela, vi ste kao Dragiša, gospode, znači... Kaže, ja ti imam Hamera, dođi razvali ga, kaže. I ja uznam, bilo mi interesantno i napišem poruku, u redu, dolazim i poneću macolu. Da razvalimo Hamera. I sada je to kao da sam napisala ne znam šta. Eto, obična šala. Čućemo Kate uživo. Kate, pesma Cure s Balkana. Morate kažem, svi su ishvalili i spot, i tvoj styling, i sve šta kako. I znam da je to neka posebna priča. Da, hvala ti. Hvala ti što si mi prvo zvao u emisiju, što si napravio fenomenalnu najavu i mislim stvarno da je jedan od najjačih voditelja ikad i da si jedna jako divna duša. A što se tiče Cure sa Balkana, da, ljudi koji su sarađivali na tom projektu su svi moji prijatelji i ljudi koji su mi promijenili život ove godine, generalno. Znači, Andrija Marić, muzika, tekst, Stefan Pantović, Mihajlo Vujić, Slavko Kalazić, Lazar Ilić, Miodrag Marković, moj, naravno, muž Marko Došljak. Svi su bili dio svega toga i toliko su mi pomogli da ostvarim svoj projekat zato što sve nas korona, naravno, baš unazadila i svi gubici koje smo vidjeli, osjetili, gledali po televizijama, baš je meni lično mi je toliko bilo teško da sam pala u tu neku depresiju zbog cijele te situacije, ali to su ljudi koji su me izvukli iz svega toga i rekli ajmo da radimo projekat, ajmo da budemo produktivni, ajmo da radimo na sebi, ajmo nešto novo da donesemo, ajmo nešto novo novoj generaciji da pružimo. I to smo uradili, 3 mjeseca smo pripremali ovo i to je bila tako divna jedna energija, toliko predivni ljudi koji se nisu međusobno, mnogi od njih se nisu međusobno znali, ali kad sam sa svima njima posebno pričala o drugima, kad je došao set, kad smo se svi zajedno spojili, kao da su se znali 100.000 godina, bukvalno. Tako da, predivna je jedna energija, tolika ljubav od strane moje ekipe i baš sam srećna i zadovoljna što su ljudi prihvatili divno ovu pjesmu, što su se čak i neki pronašli u tome. Konstantno dobijam te poruke, baš smo se pronašli i hvala ti što si na neki način pokrenula ovu cijelu temu iz svoje pjesme, tako da sam jako srećna i ne mogu da vjerujem da mi se, jako sam zahvala, ne mogu da vjerujem da mi se sve ovo dešava. Divno, meni je jako drago zbog toga. Stvar, evo, daj mi ih vokala, siguran sam na ovim prostorima i vrlo neobična pesma sa porukom Cure sa Balkana, videli smo spot, a sad ću da ne stanem, idemo na stage. Ja se izvinjavam, samo moram da kažem, slučajno sam, oprosti, molim te. Neću još da ne stane. Oprosti, molim te, ali sam u svoju ekipu zaboravila moju najbolju drugaricu Tinu Skoković, koja mi je 3 dana plela ovo što mi je na glavi. Evo, ona je krenula skoči s mosta, dobro si je pozdravila sad. I moja drugarica iz osnovne škole, Vivijana Blagojević, koja je napravila ludačku šminku za cijeli set. Je li bio neko od Crne Gori ko nije radio na ovom projektu? Ne, Mihajlo Vujić Miksa, on je iz Srbije. Dobro. I Drita Nabaze, pošto je bio politički angažman. Tako da, povezali smo Crnu Goru i Srbiju u potpunosti. Okej, pa sad se vraća Crna Gora na Fabrička, polako. Idemo, Doni Vasko, Kate i Cure sa Balkana. Maco, postao si među vremeni ugostitelj. Jesam. U prestižnom delu Beograda. Tako je. Batajnica, to je budući Beverly Hills. Tako je. Da. Otkud to, kakav je restoran, može da se dođe, šta predstavljaš u restoranu? Dobro došao, čekam te. Dobra klopa, stand-up, dobra svirka. Pa da, ono, svakog petka, recimo da najavim, svakog petka od oktobra, ja sad u petak sa ovom Picardia bendom, kabaret 2,5 muškarca, a u oktobru, svaki petak u oktobru je Tanja Banjanin,
dolazi sa Sirkicom, a inače svakog ponedeljka imamo stand-up večer. Neša Bridges, Srđan Olman, i to je malo Sirkice, malo stand-upa. Pa da, petak i ponedeljak. Ono, to je jedan fini, mali porodični restorančić koji onako pričinja zadovoljstvo mjesto dobre zabave i sjajne klope. Pa ono, kad je bila ta korona i sad ta dešavanje, onda ajmo nešto da se bavim, jer sam ono... Posao, ja sam radoholik, posla slabo, minimalno, tako dalje. Onda ne znam šta ću od sebe i onda smo to malo krećemo. Pa smo pospremili to i on, evo, dva mjeseca kako smo ipak uspjeli da otvorimo i nismo htjeli ono ad hoc, bez papira. Sve smo to obavili, otvorili i Miša Suzić i ja i lagano Perto druga kuća, Bataja, Pataja, kako god. Dobro došli, ono sjajne hlope. Srpska Pataja. Tako je. U tom smjeru treba da ide. Tako je. Dvopolci, patuljci, velika stopala, dlakave žene, pupa, papa, ludilo. Ok. Ovaj lud je bol. Ok, dolazimo u nedelju negdje, otprilike smo tako pojerali. Imaćemo sastanak za emisiju koju mi tradicionalno u Beograd, doćemo u Pataju. Čekam vas. Ok, dogovore. Ljupka, non-stop stižu poruke i sama si rekla velika podrška tebi stiže svih strana. Zamolit ću još takve fotke koje nismo stigli da pustimo, ali ima nekih koje su mi isto tražili postaviti to pitanje, pa da vidimo. Da li smo neku fotku preskočili vezano za Ljupku i za čitav ovaj slučaj, molim vas da vidimo sad. Sigurno da jesu. Ma ima, vidi, ne možemo da... Ne znam da je prebukiran i ono, neverovatno je što se toga tiče. Molim, IT sektor, play. Ovo kao artist, arti artist, naša na fora. Da, izvođaš. Dobro, okej. Ajmo dalje. Ima ono gde Mel Gibson priča sa Isusom. Eto, žene, ako tužila što reaguje, morat će se okupiti. Evo, ovo mi je preslatko, da. Stavlja mi krunu na glavu, baš sam šerovana. E, ovo je sa pitanje. Ljupka Stević priča ženi svog ljubavnika kako je teško jer ju je prevario. To je isto bila slika. Ako je ko? Pa ti si Mel Gibson, ovo je žena. Samo je... Samo su to uporedili. U fazonu, to jedino nisam stigao te pitam, šta misliš možda kako je njoj bilo ili generalno u svim tim odnosima kroz to vreme? Ja se ne bih šalila, pogotovo s ovom poslednjom fotografijom. Ovo već postoji viralno, samo smo to izvukli, da znaš, mislim, uvijek ima jedne i druge strane. Ali samo da te pitam, mislim da li ovo ste želiš... Šta ja mislim, jel? Da, da. Ja mislim da to pitanje treba se postavi upravo Dragiši. Da je on taj koji će znati da odgovori. Nisam ja ta koja je nadležna da daje odgovore na takve pitanje. Okej, okej. I ja li imamo još? Za taj krš tražiš 5000 evra, izgleda kao da si raskinuo s Ljupku. Ovo mi se dopalo jako, da. Ne, neverovatno. Ovo mi se jako dopalo. Koliko imaš muda od 1 do Ljupka Stević? Okej. Dobro, ovo stvarno, prestalo je sa ženom od sultana, malo da Ljupka... Sad je žena generala. Mislim da treba da se zove tvoja sljedeća pesma Žena generala. Je li to izvodljivo? Ne, dobro je, mislim, ono, marketniški top. Žena od generala, tako je. Da. Ali koja? Pa Ljupka, to ćemo pitati Ivicu Dačića, pošto si on to pitao isto. Od koje da počnemo? Zato sam to rekao. Ne, sad, je li imaš sad stvarno plan, evo, šta sad posle ovo? Kako sad? Mislim, naravno, i rano i sveže, ali sad ovo, da li imaš neku spremnu pesmu? Da li možda se vraćaš? Kada sam dolazila ovamo prema Šimanovcima, samo sam sebe bodrila da šta god budem u emisiji rekla, da ostanem potpuno pribrana, da me emocije ne savladaju. I mogu ti reći svaka ti čast, ali stvarno iz srca, svaka ti čast kako si ovo odradio, a da ja se nisam negde onako osjetila toliko emotivnom da ja sada ponovo krenem. Iako sam, emocije u meni su još toliko... Sve bukti, sve bukti. Što se planova tiče, imam ih i na privatnom planu. Kao udajem se, kao šalim se. Imam dečka. Ne, imam na privatnom planu, nevezano za posao kojim se bavim. Nešto što rešavam već 3 meseca i da će Bog da to završim ovih dana. A svakako da, s obzirom da su me svi savjetovali da bi trebalo da snimim neku pesmu, i to nije isključeno. Mislim, ti si između ostalog i bazno pevačica, normalno da snimiš pesmu. Ali znaš kako, nekako nisam nekako stabilna da stanem nešto i da otpavim, niti da pozovem autora. Dosta mi se ljudi javilo, kolega, zapravo autora, pa vidjet ću, možda se i nađe nešto kvalitetno.
Ne bih volila da bude nešto toliko baš zateparajuće, da to bude nešto. Evo, sad ću ti reći ja nešto apropo toga. Ovu pesmu sad koju budeš čula, to je pesma koju sam ja nisam znala da sam ja tada bila trudna. 7 dana. To je bilo prvih 7 dana moje trudnoće, a tad, tih prvih 7 dana kada sam snimala ovu pesmu, bio mi je najgori period u životu. A svi ljudi znaju šta se desilo tada. Tako da mislim da ti je sad pravo vreme da snimiš pesmu. Da ostanem trudna i da snimim pesmu, ja? Pa vidi, ne bi ti bilo loše ni da ostaneš trudna, ali to ne može da se planira, to je da se desi ili ne. Ja ti od srca želim da ostaneš trudna, ali mislim da... Može i malo da se planira, ali ne može baš 100%. Ali mislim da bi trebalo baš sada tu emociju koju osjećaš i taj bes da preneseš na pesmu. Ne bes, nisam ja besna. Ja bes sebe više ne osjećam. Ja sam odradila... Tu emociju... Ja sam svoje završila, odradila sve. Ali svakako da... Sam mi reci jednu stvar, ja sam naježi ovako od lake po 90. Nego kako vi to sebe... Bog, samo da, nadam se da Toma neće napraviti pakao neki u zadruzi i samo da otključaju vrata i da nadeš da pokuca. Pa on može samo sebi da napravi pakao, meni ne može. Ja bih samo da ti kažem da očekujete nešto baš onako neočekivano. Tako da, eto, ima nešto tu što se šuška, priprema, tako da... Okej. Aleksandra šalje poruke, javio se taj dečko. Nije. Jeste, si javio, video sam mu ime, rekla si ime i šta kaže on? Ništa, pozdravljate. Je li ste, opa, hvala pozdraviti njega, reci mi, je li ste na ovo da si, ne znam, sile neke stanove kupila? Ja, mnogo toga se, puno se priča o tome. Pa odakle, Aleksandri, evo sad imam priliku da ispričam i to. Ljudi ne znaju da ja pevam od svoje 11. godine i da sam... u Grandu već i na javnoj sceni već 6-7 godina, znači. Tako da, ja sam vredno radila. Ljudi ne znaju koliko sam ja radila i koliko ja radim i koliko nastupam i koliko sam ja to sve onako bukvalno sama stekla. Tako da, A štedljiva si? Pa štedljiva sam, mislim štedljiva. Štedljiva, gledam da ne bacam novac na neke nepotrebne stvari. Tako da, silne stanove, to nisu sad silni stanovi, ali dovoljno. Okej, dovoljno je vrlo širok pojam. Dovoljno za sada, početak karijere. Koliko imaš stanova? Evo, reci mi. Dva. U Beogradu da vodi? Ne, imam jedan tamo. Pisali su da imam dva, imam jedan. Imam jedan gde živim, koji sam kupila. A gde živiš? Daj mi tačnu adresu. Ne, mogu samo da ti kažem. Tamo imam posla da ti kažem tačnu adresu. A gde će manijaci se skupaju večeras? Ne, neka. I onako uvek tripujem da me neko ono prati. Pa prati te, znam i tko te brati. Ne, šalim se. Ne mogu da ti kažem gde živim. U kom stijelu grada? Na Zvezdari. Eto, okej, suzili smo krug. Dobro, okej. Je li ideš nekad Zvezdarskom šumom? Ne idem. Koju prodavnicu pazariš? Pa i nemoj ideš. A ti dolaziš baš kasno, ti ulaziš ujutru. Ne, ja uvijek imam pratnju. Okej, je li to znači da imaš dečka? Ne. Ne, u svom pratnju. Mogu li ja reći? Reci. Ima dečko. Znaš ga? Znam. A što lažeš, Aleksandri, sedi? Ne, u Ognjene, sram te bilo... Pa čekaj, kad znam, Maca zna. Pa do drug moj, znam ga, sve znam. Ko? Nemo falirat. Čim ona pita ko je? Da, još jednom. Možeš da ga nazve? Ne. To je to. Šali se, zaista se šali, nemam dečka. Ja evo javno da kažem svima da nemam dečka, slobodna sam žena, tako da Ja sam! Tako da se pridruži, ja za koga stalno pitate, Beram karton. Nije moj dečko, ja sam slobodna devojka. Tako je, slobodna sam žena, normalno, potpuno okej. Kate, kad ćemo oći malo te slušao po Beogradu? Znam, sad moraš se vratiti nešto u Crnu Goru. Da idem sad na kratko, pa se vraćam opet i nadam se da će opet krenuti sa svirkama. Radila sam u Lafayette-u. Lafayette se sad skoro, mislim, otvorio. Ova korona haos napravio. Korona nas je baš zaustavila što se tiče posla. Ali nekako mislim da trebamo stvarno da budemo zdravi i da se trudimo da budemo zdravi, da volimo jedni druge, porodicu, najbliže. I sve će doći na svoje, novac će doći u trenutku. Naravno, čekamo to da kad se vratiš, vidjet ćemo, ja bit ću ja, naravno, gde ćeš biti u komad beogradskih klubova ili nekih dobrih mesta da sviraš. To bi bilo sjajno. Pa zato što treba da čujem ti, Kate, kako peva uživo. To je zaista repertoar ludilo. I ovo što smo čuli večeras je divno. Ne, ali je repertoar od stranih jazz standarda ludila do nemam pojma, ono.
Što je retkost. Potpuno, da. Dolazimo polako sa ovog kraja. Imamo ovaj negde rubriku. Trebalo je Rade Ćosić da leti s rubrikom Rade pita, ali nešto sprema jako važno za sledeću emisiju, tako da smo samo dozvolio da večeras odmori, pošto biste vratno tek posle njegovih pitanja se resetovali svi i ko zna šta bi bilo. Otiš mi svako da odiš tu stranu. Pa, možda ti razgovor s Radetom Ćosićem potpuno promeni život. Ja verujem. Jedna je seansa par sati na temu ovoga. Sigurno bi sve dovelo u pitanje još jednom. I ponovila delo. Znači, bukvalno. Jer, evo ako, šta bi vi pitali jedni druge? Sad ti, Mace, šta bi ti pitao jedno od mojih gošća? Po tvojom izboru, evo, tvoja emisija, ludilo. Može biti što da pitaš. Ljubka. Pucaj, brate. Neću. Pucaj slobodno. Ne znam šta bi pitao. Znam, ovaj, nemam pojma. Pitao bih tebe. Ok, idemo dalje. Što piješ? Eto, da se sreći. Izvoli. Taj čaj koji piješ, taj detoks, je li iz Bajne Bašte? Ne. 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 Detoks je, ne mogu da otkrivam poreklo, zato što su to sastojci koji mu daju tu foru. Da. Zato što... Ko je danas datum, Tijana? Ko je danas datum? Sad već 23. Gospodin, nemate jako čudan akcenat, odakle nam dolazite? Da, mora da pokrene Andrija Milošević i spriča opasan bit na Instagram. Ne znam, svi joj spremi neki dobar bit. Andrija Milošević, omakne se njemu dobar bit. Pa, ja mislim da jeste. Od 1. oktobra vidjet ćete, ući ću u režim zajedno sa Detoks Čajem i vidjet ćete kako ću da sredim Lidiju. Znači, od oktobra. A šta ti fali sada? Ne, fali mi ništa, imam viška, moram skinem 10 kila. Dobro, daj mi je vic. Vic, pa kaže, jesi čuo za pijanca kada je došao kuće, skratit ću ga. Andrija mi se da izmislio vic, pošto nema šta drugo radi. Došao pijanac kuće, ne znam, 4 ujutra, otvara žena. Gde si ti do sad? Evo me. Gde si bio? Pa, s društvom. S društvom, ja? Da. A nisi bio ono neka kapana? A šta ti je to na vratu? Šta? To tu? Šta? Pa ta modrica, to sam se ujao. Dovoljno je top. Bar što se mene tiče. Imam dobar, kao onaj, žena kao mužu, onaj, još jedno mi reci da sam krava, zajebat ću Ljupku. Vićeš nešto uraditi. Molim te, i sad me ostavi na miru, gdje malo da legnem. Noge me bole, prednje ili zadnje. E, a imaš i one, kaže, pijanac bio kući, znaš, i sad ono napio se dobro i vidi, nema rakije. Sad ću idem ja u podrum da vidim. Ulezi on i sad, znaš, otvara bure i ono kako otače rakiju. Stat ono meni plica. Top! Top, ja imam za kraj, posle ispričat ću ga možda. E, Ljupka, bi ti pitala nešto od nekog od večerašnjih gostiju nešto? Pa nešto mi je palo na pamet da pitam Aleksandru, ali sam zaboravila, vi ste krenuli sa tim vicevima i mozak mi je totalno... Da, htela sam da te pitam, Dušo, s obzirom da znam da si pre same korone izbacila kompletan album. Da. Sada si izbacila novu pesmu. Tako je. I sve mi to negde miriše na isti stil, potpuno isti stil. Pratiš negde sebe onako u tom kontinuitetu. Pa mislim isti stil, u kom smislu isti stil? Ne menjaš neke žanrove u muzici, držiš se kao da si to potpuno onako jedinstvena i to je to. Da li planiraš da malo prošaraš, da recimo ubaciš nešto što je potpuno neočekivano, tipa neki Maja Berović fazon ili nešto tako? Nisam ti ja za to. Znači, definitivno su narodnjaci i taj neki stil. Ja sam narodnjak i jednostavno poštujem sve ono što rade svi pevači i kolege, ali ne pratim nešto puno trend muzički i podržavam, naravno. Nikad se ne zna da li ću da snimim eto Ognjen ako mi napravi neku dobru pesmicu u nekom... Tarara fazonom. Što znači tarara fazonom? Čekaj, ne, ono trep, tako je, malo nešto tako da, mislim, zašto da ne? Okej, pa ne, nisam ja pravio to ceci. Pa ne mislim na cecu, mislim na nešto. Hoćeš neki Hurricane fazon, hoćeš neki Angelina fazon, hoćeš neki... Hurricane, tako je. Okej. Zašto da ne, ali ne. Kako imaš tih 300 evra, ja pravim.
Ne, vidi, ne, mislim, to što one radite, devojke, to mi se jako sviđa, što radi mala Angelina, to mi se jako sviđa. I nešto tako bih možda mogla da otpivam, ali sada ne, za sada se držim u... Ali možemo da radimo jedan tehno-trend, Stija. Kako? Čega? Tehno-trend? Čega? Tehno! Moraš da ga moraš da... A ti pijaš preko narodnjaka, ajde tehno... Duni, vjetre, malo preko jetre, duni... Pa imamo već to na taj fazi, zaboravi cesa. Ne, ali ti sam originalno stvar. Pa imamo cesa, zaboravi, tako počinje. Dobro, da, ali ja hoćeš još ekstremnije malo, još ekstremnije, da. Pa kada uključim autotune... I onda Aleksandra, exit 2022. Samo je ovdje ko zapiš mladinac, kada uključim autotune... Tako da, Ljubka, za sada ne planiram da menjam ništa, ali vidjet ćemo o tom potom. Dobro. Delim vam poklon od sponzora, dakle, Pink Taxi, svakom je od vas, voucher, poklon voucher, svi znate kada ćete taksi, jednostavno Pink Taxi, za besplatne vožnje po Beogradu. Evo vam, dobit će svako, ja samo kao dodelim nekom. lcw.com i Kiki za online pregled i opšte komunikaciju. Garderoba, ja nosim naravno ovaj Kiki, Maco, ovdje jedan delić za tebe, svako ću dobiti. Često spominjeni večeras detok Sti. Na njihovom Instagram profilu, da nagrade, tako je. Pogledajte njihovom Instagram profilu iznenađenje. Kate, izvoli, znam da voliš ovakve stvari. Ovo je potpuno prirodno, imaš i šolju, poklon. Hvala, tako je, da. Jel, ova 16-ica, 17-ica, to može i za gume od auta, jel? Ljubka, izvoli, znači, da, može, izvoli, da, top. Da, može, jel. E, ovako, za Longa, molim te, Wizard, ovo da mu napravi žurku u sobi, sjelice, disko, kugla, ludnica za parti. E, to znaš da hoću, hvala puno. Da, Sky, disko, flash i to ono. Kad mama voli bebu, da malo tiltujete svi mama. Pa to, ne. To, to je to. Da se uči na vreme. Da, da, bukvalno. Ljubi ga, majka. Da li nam je ovo, samo da vidim za koga je. E, Ljupka! Metro obuća otvori, da vidiš. Vratno nešto sa metalnim špicem, moja čovje. Meni obuća ne koristi tu svrhu. Naravno. Što su dobre. O, top ide. Baš nekako moj fazan. Top, top, top. Top, top, čina. Stvarno su prelepe, ali stvarno su prelepe. Pa. A? Kao da sam pravi vojnik. A jesam, Boga mi, i u duši i ovako gen. Da, odlično, bravo. Prelepe su, hvala. Za svakog od vas, naravno, SoccerBet voucher, mjesto za sjajnu zabavu i online i ono zemaljski, ako uđete u određeni objekat, svako od vas će to da dobije. I evo već, mobile out, Twitter si, zaštita za vaš mobilni telefon. To sam i prošli put dobila, nisam da zaštitila, pa sam polomila. Evo, to je ono što sam... Da se ne razbije, jel? Znači, za sve imaju garanciju, sem za Ljubku ste. A ja mogu posle mjesec dana da uručim gospodinu, ako mu treba. Tako je, evo, znači još... Da proti zabrana, da. Još sam jednom pokazao, da. Je to tvoj telefon, Ognjena? Lepo smo čoveka ukrali, smo vozi svoji danima. Nije, ovo je jedin, baš je obložen. Sjajan. Tako da, nažalost, baterija sam pokazivao i kad ga uključim, nešto neće se baterija... Pa koliko mu udaraš? Pa ne, ali radi, videli ste i prošle emisije. Ali neće ništa da kvrcne. To je znači za mene, dobro. Sjajan. To je to, da. To bi bilo to, večera zadruga. Ej, da možda uđeš da pevaš malo, nadeš da... Da, nadeš da malo kad bi ušla dadu. Možda neki sledeći utorak. Vidim ovdje neke ljude iz zadruge, poznata lica, svašta se ovdje sprema. Ko zna, možda neko od vas završi večeras tam. Vidjet ćemo. Maca, naravno. To je to. Ja vidim kući jutro, danas sam bio. Jesi bio danas? Ja još sam jutro, da bio onaj... Samo znači 24. i 26. Sava centar. Molim vas, termini 18.21, zamijenite karte. Od 17. marta otiđite tamo i predstava 27. je rasprodata u Akademiji 28, 27. septembra, sad u nedelju, tako da imate već sutra karte za novu 3. oktobra u Akademiji 28, pa kakva ti je žena, takav ti je život. Kakav ti je partner, kakav ti je život. I tako, dođite, pogledaj da vidiš stvari. Dođite, možete doći, doćite svi. Dođite i komna na politiku. Zbogom, kikindo, to je to. Hvala vam, neću biti svoj što te ispriča večeras. Znaš ti da je legendarni na građevini kad rade? Bosanac, Italijan, Francuz i Englez. Kratak ću biti pred Ljupki spot, gledamo obavezno i čekamo novu pesmu. Otišu u Ameriku da žive i 30 godina na građevini rade zajedno Bosanac, Englez, Francuz. I Italijan. I svaki put kad je pauza za ručak, od prvog dana Italijan otvori lazanje. Francuz otvori puževi na poseban način. Englez nešto sa jagnjetinom, mujo otvori sarma. 30 godina tako. Već su dobro obogatili, rade već. Ono i opet sede na građevini i otvaraju jednog dana i sve isto. Sarma, jagnjetina, lazanje, puževi i kaže Italijan, vidi ovo.
slušajte me, 30 godina radimo, živimo zajedno, mi smo braći. Ako sutra za ručak otvorim svoj obrok i budu lazanje, ja skačem na glavu i ginem, ne zezam se. Kaže, Francuz, ja isto. Ako otvorim i vidim puževe sutra za ručak, ubijam se. Kaže, Englez, evo ja, jagnjetine, 30 godina, isto ja ubijam se. Kaže, mujo. Ovo će ostati da pojede sve. Pa ja isto. Ja ću. Ako ja sarmu otvorim, da. I sutra došli, pauza za ručak, stvarno ovaj otvori lazanje, Italijan, kaže, braćo, iskoču ću. 400 sprata. Francuz, puževi, braćo, obećao sam, puf. Englez, ista jagnjetina, braćo, pa, mujo, sarma. Izginuše sva četvorica, posle dva dana sahrana, mnogo ljudi, svi tužni, njihove žene pričaju. Kaže Engleski, pa da mi je samo rekao da neće tu jagnjetinu. Ja mu to dajem svaki dan jer je to najviše voli dede, pa da mi je samo rekao ne bi mu spakovala. Kaže Tijanka, ma isto, on jede ceo život lazanje, da mi je samo rekao, ja mu ne bi spakovala. Francuskinja plače, rida, ma ne bi mu puževe spakovala, samo da je rekao. Kaže Fata, pa meni jesno, on je sam sebi ručak pakovala. Ljupka Stenica, kraj, vidimo se za 7 dana, prijatno. Ćao. I laku noć.